S obzirom da se naša međuvladina konferencija za otvaranje poglavlja ovaj put, da kažem, zadesila u Luksemburgu zbog svih sastanaka koji su ovde u Evropskoj komisiji, gospodin Hasselborn, ministar spoljnih poslova Luksemburga, je izrazio želju da se susretnemo. Ja sam zaista rado prihvatila, jer on inače i sam Luksemburg i on lično kao ministar spoljnih poslova uvijek bio vrlo pozitivan i u pogledu Srbije i u pogledu, dakle, daljeg pridruživanja i pristupnog procesa, i mislim da je bilo jako važno da sam iskoristila da ga informišemo svim i domaćim reformama u zemlji, napretku i u okviru vladavine prava, oko ekonomske stabilnosti za koju je takođe bio posebno zainteresovan, kako idu ekonomske reforme, i naravno situacija u regionu. Između ostalog, dakle, o tome smo nešto i duže razgovarali, jer i Luksemburg kao i sve druge zemlje prati šta se dešava u regionu. Suštinski su zainteresovani za stabilnost regiona i smatraju da je Srbija zapravo zaista ključna zemlja koja svojom i snagom i odgovornošću i kapacitetima jeste na neki način, da kažem, sidro neke stabilnosti u regionu, ali sam ja uz svo uvažavanje tih argumenta naglasila da je važno i partnerstvo svih drugih u regionu. Mi sami ne možemo da produkujemo stabilnost ako nema odgovora i sa druge strane, a takođe apostrofirala sam i značajnu ulogu Evropske unije u tom procesu, koja mora da bude na neki način, ja bih rekla, i dublje, ali i ponekad kada i objektivnije involvirana u sam proces. Tako da to je bio jedan vrlo dobar i sadržajan razgovor. Imamo podršku Luksemburga i ja sam zamolila i da do kraja godine, s obzirom na sve reforme koje ćemo umeđu vremenu isprovesti, za podršku njihovu za sva poglavlja za koja smo spremni, i načelno smo zaista i dobili tu vrstu podrške, i oni zaista uvek su podržavali sva poglavlja za koja smo spremni. Luksemburg je uvek podržavao. Tako da, eto, zaista jedna dobra prilika, i ministar spoljnih poslova Hasselborn je zaista pokazao već ne znam koji put za redom da je zaista pravi prijatelj proširenja, dobar poznavalac prilika u regionu i prijatelj Srbije.